Hoće li se Piroćanci kupati na novom otvorenom bazenu već ovog leta? Zavisi od vremena, ali i drugih faktora. Posle prvobitno planiranog 1. avgusta, gradonačelnik Pirota nada se da će bazen biti otvoren najkasnije 15. Mislim da već ulazimo u period malog kašnjenja. Pogotovo smo imali iza nas evo već desetak i više dana kiše i to baš u trenutku kad su ljudi trebali da prave hidroizolaciju i da postavljaju pločicu na ovom otvorenom bazenu. Bojim se da neće stići za prvi. Razgovaramo svakog utorka i svakog četvrtka sa izvođačima radova i sa nadzorom. Oni još uvijek misle da ima šanse da se stigne tu prvi, eventualno 10. avgust. Mi smo već na neki način zakazali, ne znam da li treba ovo i da kažem, i koncert, poklon koncert ljudima za 1. avgust, mislim da će biti Saša Kovačević, jer smo nekako tempirali taj početak leta, ali bez obzira to će biti svakako veliki poklon Pirotskoj publici Saša Kovačević, a nadam se da ćemo mi uhvatiti ovu sezonu što se tiče kupanja. Ako ne bude prvi, da bude bar 10. ili najkasnije 15. avgust. Zaista, posle 15. augusta više nema možda ni smisla otvarati kupališnu sezonu. Izgradnja novog bazena najveći je infrastrukturni projekat grada u ovoj godini. U saradnji sa ministarstvima i evropskim institucijama sledi i realizacija drugih značajnih kapitalnih projekata. Izgradnja postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, modernizacija deponije, rekonstrukcija zgrade Doma vojske, uređenje sajamskog prostora i druge. Ugovori za neke od ovih projekata potpisani su i u poslednjih 15 dana. Ali to je negde 30 miliona eura koje smo mi doneli u Pirot, zahvaljujući time što sarađujemo sa institucijama Evrope, da tako kažem, KfW banka, Evropska banka za obnovu i razvoj, Savet Evrope, evo jutros pre nego što sam došao kod vas sam potpisao jedan ugovor gde Savet Evrope ulaže u ljudske resurse, u lokalnu samoupravu da podignemo kapacitete ljudskih resursa, dakle ogroman novac. Ovaj novac je, kaže, u iznosu 7-godišnjih budžeta grada za kapitalne investicije. Intervju sa gradonačelnikom Vasićem pogledajte u poslednjem ovosezonskom izdanju emisije Oni kažu večeras u 21 sat.